je Čarevo. Maleno južnobanatsko mesto od svega oko 6000 stanovnika tokom trajanja čuvene slaninijade na pravim je mukama. Za 4 dana koliko traje manifestacija u čast slaninice, slije se doslovno reka ljudi na jedno mesto i sve ih treba ugostiti i smestiti. Naša novinarska ekipa ove godine rešila je da za vikend poseti Kačarevo, kada organizatori i najavljuju najveće gužve. I zaista, bilo je veliko pitanje da li ćemo uopšte uspeti da uđemo u selo i pronađemo mesto za automobil. Sreća nas je pogledala nakon nekog vremena, te smo uspeli da parkiramo vozilo, a onda je nastupio sledeći izazov, probijanje do centralnog dela i kako usput odoleti svim mirisima i bojama koje prosto mame na gurmanski greh. A kako kažu da slike govore više od reči, stajemo na kratko sa pričom i puštamo vas da uživate u kadrovima koji slede. E sad, kada smo dobro ogladnali samo gledajući ove kadrove, red je da se upoznamo sa onima koji su krivi za to. Šalu na stranu, od brojnih izlagača na ovom 37. okupljanju, mi smo se upoznali sa njih četvoricom. Neki su stigli iz Srema, neki iz Banata, ali svi su jako ponosni na ono što su predstavljali kupcima iz cele zemlje. Ovo mi je treća godina i 70% imam kupaca koji mi dolaze i kupuju moje proizvode od švargle, sveže kobasice, kranjske, lovačke, dimljene slanine. Znači, najbitnije mi što mi dolaze stare mušterije što me zovu telefonom kojima sam podijelio vizitke i ozbiljne količine su mi ove godine kupili. Od proizvoda imamo sve što se tiče jedne svinjokolje. Pravimo domaće sremske proizvode, imamo od krvavice, švagla, pitija, kulena, kobasice, šunke. Šunke su nam po 2-3 godine stare, kulenje imamo zrelo, osvajamo nagrade normalno i u kulenju, tako da baš smo se posvetili tome, radimo iz srca. Ja imam Yorkshire Landers i imam svoju farmu i držim oko 60 krmača, bavim se stočarstvom i radim i zemljoradnju. Tako da sam ovo napravio jedan krug i imam svoju mini preradu prijavljenu. Ovo je završni ciklus, što bi ja rekao, mojih proizvoda. Ne kupujem svinje, lično od svojih svinja sve pravim. Ovo je velika reklama, imaju vizit kartice, tako da dolaze ljudi kući i javljaju se ko prepozna prave proizvode. Nisu industrijski, moram napomenuti, nego sve domaći proizvodi, kao što su moj deda, prandeda radio i moj tata što me naučio. Utisci su dobri, pa ovo je jedna od najjačih manifestacija u okolini i jedna od najstarijih manifestacija, tako da je prelepa, pogledajte sami koliko je to ljudi ima i odlične manifestacije. Sve što se pravi suvo od svinje, to pravimo, tako da samo svinjski su proizvodi u pitanju. Sve ide lepo. Nešto ide sad na slaninijadi, nešto posle u toku godine, tako da nije nikakav problem. Proda se sve u principu. Kad je kvalitet, onda nema problema. Imamo kompletan asortiman prerade. Znači slanina, kulen, kobasica, punjeni, biftek, čvarci. Glupo je malo ovde, ako se ove zove slaninijada, bez obzira što ja imam ove sve proizvode, znači trebalo bi da bude samo slanina. Što je zovu slaninijada ako ima svega?
Sa ovim stavom moramo i mi da se složimo, jer primetno je da iz godine u godinu sve više neke druge prerađevine od mesa preuzimaju primat, a sve bi zapravo trebalo da se vrti oko slaninice, dike ovog kraja naše zemlje. Zato ćemo bar mi pokloniti još malo pažnje upravo njoj. Te se vraćamo na našeg sagovornika iz Zrenjanina, kome iako se najbrže rasproda švargla, posebnu pažnju posvećuje slanini. Imam sve. Imam znači mangulicu, imam domaću svinju. Mangulica je moj proizvod, ja i proizvodim tovim. Pa ove godine mi ide solidno mangulica. Ne mogu da se požalim, a u principu više se proda ove od bele svinje. Da. Malo je jeftinija i onda više se proda. Još jedna sugestija za organizatore stigla nam je od domaćina iz Martinaca, koji je imao prodajno mesto u zatvorenom prostoru. Recimo, mi smo ovde udarno mesto. Ovaj štand košta 1000 eura, ali smo zakrčeni zbog bine. Tako da je malo glupo ovo ovde što se odigrava. Ovo treba sve da se održava napolju, a ovde da bude prodaja. Ja ovde moram da zamolim ljude da se pomere, da mogu da kupe. Nadamo se da će ove reči stići do onih koji treba i da domaćini u buduće neće biti u problemu kao ove godine da dođu do kupaca koji su tu zapravo zbog njih. I ovde se polako završava naša reportaža iz Kačareva. Kao i svake godine, slaninijadu ćemo pamtiti po dobroj atmosferi, mnogo nasmejanih lica, mirisima koji otvaraju apetit, ali nažalost ovoga puta i po izuzetno visokim cenama. Mnogi posetioci su se kućama vraćali sa tek četvrtinom od onoga što su planirali da kupe. Čvarci od 1500, slanina od 2200 dinara, postaće, čini se, premium proizvod, pa se onda, složit ćete se, opravdano pitamo i da li će, ako se ovaj trend nastavi, biti ove reke ljudi na slaninijadi i sličnim manifestacijama. Zato pamet u glavu i budimo realni, da bi svima bilo dobro.